Ćao narode i dobrodošli u moj najnovi klip. Ovo je, ko zna koji put ponavljam, najgledaniji serijal na mom kanalu. Puno sam vam zahvalan, prosto oduševljen sam posljednjom epizodom. Tako da, na 1000 lajkova, ako bude na ovom klipu 1000 lajkova, ja cepam jaja u glavu, brate. Znači, jaje i pam, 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 koliko god kažete. U stvari, ne mogu baš koliko kažete, ali vidjet ćemo nešto. Znači, to mi je ideja. E sad, na prošlom klipu, odnosno na prošloj epizodi, nešto više od 14.000 pregleda za sada. To su 4 dana. 800 nešto lajkova. Mislim da možemo u ovom klipu do 1000 i da cepamo ta jaja u glavu, bret. Znači, da bude ono baš, baš zanimljivo. Znači, ja ću da krenem u akciju, ali slušajte šta pričam nadalje. Znači, evo ovako. Palimo, znači, torpeda, on je izglasan. Šta sam radio, izbacio sam ga iz brzine. Aha, u petoj je. Ne može on baš iz pete da krene. Evo ovako, znači, u komentarima imate 5 traktora i od tih 5 traktora lajkovima birate sljedeći traktor u, znači, u narednoj epizodi. Ja ću ovdje sad polako da se spustim. Torpedo je imao negdje 250 lajkova nevjerovatnih u komentaru. Tako da je pobedio i ispred je Tome Vinkovića. Dosta slabijeg traktora od njega. Ali svejedno mi bismo nešto našli i za Tomicu. Ovako. Ovdje znači koristimo vitlo. I ujedno malo testiramo torpeda. E sad, zašto to radimo? To je razlog je to što hoću malo i nešto drugo da vam pokažem kako i šta. Prosto ne mora gas je spas da bude samo trpanje u prikolicu. Ok, uključit ću vjetlo i malo ću da privučem. Čekaj da vidim kako beše, brate. Glavno sam spustio igricu. Kakav sam ja lik, brat. Strašno, ne. Evo ga. Opa, zaboravio sam da sam ga izbacio iz brzine. Okej. Malo još, malo. Super. Idemo da dodamo još drva. Samo moramo ovako tu da se provučemo. Nekako. Opala. Dobro. Okej. Tako. Dobro. E sad, ono što sam još htio da vam kažem, a to je da nećemo ovo samo da odradimo. Trajaće klip dosta dugo. Iz poštovanja prema vama i iz razloga što mi pružate veliku podršku upravo u ovom serijalu, ja sam odlučio da malo produžim ovaj klip. Mislim da bude dug klip, da imamo svašta nešto i prosto da čak i ne bude samo jedan traktor, ali ja to ubacujem ono što ja mislim, znači drugi traktor ubacim neki što nismo odavno i nešto novo što niste baš i vidjeli. Tako da
ostanite do kraja klipa da vidite šta sam spremio. Da, odvalite like na klipu, znači rekao sam da ću na 1000 nešto da odradim, znači neku glupost, tako da verujem da možemo do 1000. Ipak, sve je pitanje koliko ćemo uspeti. Ja ga izbacio iz brzine i očekujem da on pođe, brate. Bravo za mene. Ovde bi trebao ovaj panj da uklonim ako bih hteo da prođem. Možda smo malo i previše zakačili. Ali ajde probat ćemo. Ajde stavit ćemo u spore. Morat ću da otkačim poneko. Ne znam sad ko je, ali ajde recimo ovo. Ovo. Sad je već drugačija pesma. Ovo su navodno neke spore brzine, odnosno M brzine na gearboxu. Kako me vuče, brate, sve kao ovim stenama, koji magarac. Okej, idemo. Da, vidimo šta može moćan torpedo. Znam ja da je tu voda, nemoj ti meni da pričaš, vidim ja. Ovde već neće moći ništa. Ovde mogu da napravim screenshot. Dosta vas je pitalo kako praviš screenshot. Evo, još jedan put za vas. Evo. Player kamera i print screen dugme na tastaturi, tako da to je sve što vam je potrebno za dobar screenshot. E sad, ovako ćemo i ovde da napravimo. Traktor je more realistic, tako da je realan ono. Kaže se, mislim kaže se, tako se zove mod taj i traktor je, znači sve odrađeno u fullu. Tako da ovde, kao što vidite, šlajfa. Odnosno ne uspeva da izađe. Neutral položaj i prebacit ćemo u H brzine. Ovo je već previše. U prvu, recimo. A malo sam spustio i čekrt. I sve to. Ok. A ne uspevamo, znači, da izađemo ovako, ali ćemo da otpustimo sajlu. Pa ćemo ovde da ga spustimo. I onda da privučemo. Ako uspemo, naravno. Čekaj da vidimo, ajde ovako. Ok. Dobro, to je bila ručna kočnica na gearboxu. Ajde sad vidimo da li možemo ovako nešto da uradimo, teško.
Lele, šta mu radimo, a? Čekaj, ajde ovako. Dobro, ajmo malo u requerts, opet. Znači ja hoću definitivno ovaj da izađem. Evo ovako, možda je malo bolje kad je malo duža sajla. Mislim kad je više otpustim. Ajde bre. Gle kako on propinje, brat. Kako se podiže prednji kraj i sve to. Šta ima opet malo na sec. Kako on divlja, a? Ajde. Opa, mali. Opala. Opala, ajmo. Gle, gle, gle. Ništa, ajmo, ajmo opet na trzaj. Ne može drugačije, ili jednostavno da se otpusti sajla, evo ovako. Ili jednostavno to da se odradi i onda da se izvuče ovako tu. Stavimo tu kao ručnu kočnicu što imamo na gearbox da se ne bi pomerio. I ajmo da privučemo drva da vidimo da li može to torpedo da izvuče. Odnosno vitlo. Dosta je težak traktor tako da može lagano. I ovdje nas čeka u nekom narednom periodu, znači prikolica, i to veća jedna prikolica koju ćete vidjeti kad tad jebi ga ovaj, to je to. Prelazimo na drugi deo posla, odnosno na drugi traktor, ali ćemo prvo da odemo sa torpedom tamo do šume i zakačit ćemo prikolicu na njega. Jednostavno ovaj hoću da malo napravimo neki eksperiment. Zakačit ćemo dve prikolice na torpeda, tako da će to biti ono dosta zanimljivo. Uzet ću koju da uzmem. Samo da vidim gdje mi je ona druga. Evo ova. Ok, tamo je. Nju ćemo da zakačimo kao prvu prikolicu. A drugu zakačit ćemo ovu kron.
Skini mi, aha, jest. Dobro. Zašto nemam sad opciju, brate? Ne vidim od volana. Baš mi je u ćošku. Šta ja radim uopšte? Jebote. Što mrzim ovaj drive control, jojojo. Kad trebam da kačim prikolicu, tad me nervira najviše, brate. Ma ova kao da neće da se zakače. Nemam pojma. Brate, nešto neće se zakače ove prikolice, nemam pojma. Šta da radim sad? Ovo nije fora da bude zadnja, ovo mora mi bude prva prikolica. Znači... Ona mora prva da bude zato što se ne lomi. Dobro, ajde, vidjet ćemo nešto, nemam pojma, nije. Pa ćemo da smislimo. Ajmo prvo da se popnemo tamo. Gde su nam ove, gde su nam stabla i gde nam je taj traktor koji ćemo da malo mučimo. Inače, u prošlom klipu pitao sam da li je to dobra ideja. Vi ste rekli, većina rekla kao da probam to, pa da vidimo jednostavno kako i šta. Tako da sam na 558 neki old zakačio vile i natrpao drva na vile. Tako da to dosta lepo izgleda. Pop, pop. Dobro. Znao sam. Malo je duži traktor. Evo ovde neće da može on. Neće da može iz četvrte. Na to sam mislio. Dobro. I evo je 558. To smo ono, jednostavno, ajde, rekao da probamo, pa da vidimo šta i kako. Malo ćemo da spustim. Ali ga podiže, brat. Dobro. U petoj je brzini, znači najbrža. Ima petu, jebi ga, ono. Sad će kaže neko, 558 nema petu. A jebi ga. Igrica. U igrici ima sve. I Ferdža ima petu u igrici, brate. I četvrtu. Opu, opu. Spustit ću ga ja u treću. Kako on skacka ovde. Drž se mala, drž se, dobro mi se pazi, stari, ki je još u punoj snazi. E, ovo su prave muke, brate, ovo su prave muke, znači dok ga ti spustiš, a on podiže prednji trap, znači ide kako on voli, brate, e, to su muke, znači, e, to su muke. Samo molite Boga da ne znate to u real life-u kako izgleda. To je zajebano, brate. Kako me odbacilo, brate.
Udario je zadnji točak i samo je skrenuo bukvalno glavo. Jebote. Ooo. Ajde! Ne. Dobar. Malo sam se razdro, nadam se da nikoga nisam uplašio. Ali morao sam ono... Povuklo me. I šta imam, malo da se vratim unazad. Pa onda ovako. Gde ćeš? Ja sam mislio da će onda ide pravo, ali ne. Gledaj. Sad će pravo u ovu rupu. Ne. Jebote. Gledaj kako polazi ka rupi, jebote. Jebote. Ne seri! Ovo je bilo blizu. Braćo, milo, ovo je bilo blizu. Ovo je blizu bilo. Znači, totalno sam se iznenadio, samo me je okrenuo, brate. A brate... Ajde bre. Malo su nam i drva pobegla, ali dobro. Nije opasno. Ovo je dosta teško. Braćo milo. Gde ćeš? Gle. Ovo je izazov, narode. Ovo je dobar izazov, a kada želite malo da se zabavite u farmingu. Ove vile su savršene. Ja ću da ostavim link ako vam bude trebao, samo napišite u komentarima ako zaboravim. Imate vile na Diamond Modding stranici. Sad smo već se dohvatili asfalta. Nadam se da nećemo neku nesreću da napravimo. Oho, sad na kraju. Malo jesmo ubrzali, ali točkovi mi beže levo desno, ali nije opasno. Oooo. Malo ga vaga ova... Ove vile ga vagaju, znači ovaj tere drva. Tako da dosta ga to sjebe, ono. Uuuu. Znao sam. Sad su zakačilo drva. Bar ovde nema ništa, ponovo mogu da se ispravim. Gde ćeš na drvo, jebote ja. Okay.
upala. Vidite, malo su pobegle drva od kad smo krenuli. Ali dobro, jebi ga, mora i to da se desi. Uspeo sam. Ovdje ćemo da ih otkačimo. I ajde da povučemo tamo kod torpeda jednu prikolicu, sa ne znam koju od ove dve. Ajmo recimo ovu veliku. Ili, ma ne, uzet ću kronu. Tamo ću kronu ova da se zakači i da kako se zove, da se napakuju drva s autoloadonom EMT-ovkom, tako da mislim da bi to bilo super. Znači autoload kada bi odradili, to bi bilo sve pet, da se i ova prikolica napuni. Ne znam kako bi išlo sada da se zakači ona jednosovinka za ovu dvosovinku. Kako mi sjeba volan sad, brate. Gleo. Strašno. Tako. E sad, ajmo da to rešimo, lagano da dovršimo. Nadam se da ćemo uspjeti nekako, bilo kako, na koji način. Opa, evo treća ovdje. Pošto sam išao petom, on se zaglavio, kao što ste vidjeli. Mislim zaglavio, nije htio da ide tom brzinom. Veliko je opterećenje za motor i gearbox gasi sam traktor i izbacuje ga iz brzine. Zato što je prevelika brzina, odnosno preveliko opterećenje. Tako. E sad, možda sam trebao da otkačim vitlo, ali nema veze, ajde. Pokušat ćemo ovako. Daj mi tu četvrtu brzinu. Tako. Da vidimo F1 i select OK. Idemo auto load. To vari, brate mili. Ajmo još. Dobar. Mislim da je to OK. Start unload. To nam sad treba. Sad da li mogu ovako? Ma, super. Dobro, ovo je jedno malo otišlo kako ne treba, ali to ćemo da popravimo. Fino. Dodat ćemo još malo. To je to. E, tako. Tako je već bolje. A ne znam, naravno, ja mislim da možda čak probamo i sa 5.5.8 ovo da izvučemo. Tako ćemo i da uradimo. Jer ja drugačije ne mogu da zakačim ovu jednu osovinku. A za neki naredni video možda i ubacimo neke dve prikolice. Nemam pojma, ono, vidjet ću nešto. Realno nemam pojma, ali vidjet ću. Ajmo malo da ubrzamo ovo sa torpedom. Mislim da će ovo da bude lagani posao, ali ajde da pogledamo.
Ja mislim da on dve ovde ne bi čak ni izvukao. Mada opet nemam pojma. Gle ovo, brate. Ma jebote. Gle. Koliko ćeš puta da udariš u to drvo dok ne budeš krenuo kako treba? Gle. Koliko je blizu bilo, brate. Lele. Ovo je bilo blizu, znači ovo je bilo blizu, definitivno, da upadnem u onu rupu. Ali, uspeli smo. Kako se ispravlja, brate. Ajmo, isključimo vuče. Doćeš. Ja ga ladno izbacu iz brzine, gledaj ovo. I drvo mi još ispalo gore. Blizu je prevrtanje. Opet se ispravio. Dosta je dug za vas. Opala. Ajde opet. Opet ovaj točak, brate, me ispravlja. Evo ga. Ovo je izuzetno zeznuto. Znači, nema dalje. Evo još jedan screenshot. Ajmo da nastavimo dalje. U, brate mili. Glavo. E, ne, seri. Daj ne seri više, glavo, brate. Opet me vuče na ta... Promašio sam ga, hvala Bogu. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Sad sam se iznervirao, glavo sam. Petom ga vozim ovdje. Ma tako je bre, pogasu to samo. Ljuda počeo buuuu da radi, what the fuck.
What the fuck, man? Ništa, hajmo da se vratimo u Rickverc i onda da... da konačno prodamo. Evo ga ovako, opala. Smanjim brzinu, sada izvučemo prikolicu. E, probat ćemo 5-5 osmicu. Ako bude uspjela ovaj osmica da izvuče, onda ćemo nešto drugo da smislimo za sljedeći klip. Ako ne bude, onda će da to nasledi traktor koji ćete sada upravo izabrati u komentarima. Znači, ako ne izvuče osmak, ovaj, ima ko hoće, a to će naredni da proba traktor, pa ono, možda mu i uspe. Jednostavno, dosta je natrpano, nemam pojma, ali možda izvuče. S obzirom da neće da mu podiže prednji kraj, znači, verovatno da hoće da izvuče, ali vidjet ćemo. Osmak je ovdje uleteo, brate mili, gledaj ovo. Gledaj ovo što sam napravio sad. Ne, seri. Prvi put da će ovako da siđem u Rickverc. E sad mislim da će da završi u rupi. Garant. E, ovdje je napeto kao noši, braćo mili. Sva sreća pa sam poneo ovo da podglavim pod točak, brate, da ne krene. Kako bre... Kako samo... Wow, uspeo. E, ovdje će da mora čekrt. Ja sam si zaleteo ku konje neki malo pre. Glavo je jabote. Ne! Moram nekako da izvučem, brate. Ne! Ma, neću više da gubim vreme. Braćo, mila, gledaj ovo što sam napravio sad. Jebem ti. Sad će neko da kaže da sam upravo to namerno radio, ali nisam, braćo. Stvarno nisam. Jebem ti, sranje. Ono, zaletio sam se, brate, ko konje neki, ne znam ni ja zašto. Jebi ga, nemam pojma, ono. Hvala vam na pažnji, vidimo se, veliki pozdrav od mene, ja sam bio Fiksi, ovo je bio najgledaniji serijal i možda najduži klip na mom kanalu, tako da ostavite mi like, subscribe, pa se vidimo, ćaos!